Danas su sa nama gosti iz Beogradskog sindikata. Umemo da napravimo novu pesmu koja možda prati tako konkurenciju. Znaš ti da je njih Soroš probao da vrbuje pre 25 godina. Marko je pisao o tome u jednoj svojoj kolumni. Mislim da će i u knjizi kad bude... Da, jednog dana, to spominjemo samo onda. Pa dobro, to su neki početci naših karijere. Kada je Soroš bio okej. Da li će na Beer Festu da bude kao pesma Kosovo je Srbije, iako... Ovo nije pesma Beogradskog sindikata. Ja ne mogu da zamislim da trčim s Markom Đurićem. Kako svako nezgodno pitanje, evo moj portparol. Otvorili smo portal, brate, izašlo je zlo. Forum pisaca, brate. Pa nije. Na početku imali ugovor sa jebenim Lokom. Mi mnogo očekujemo od popova, oni su samo sekretarice u Božjoj kancelariji. Dogodine u Prizrenu mnogo veći bum. Ne mogu kažem pederaša pred. Ja gotivim Drake. Tako bi to, on tu shvataju kao repera. Ko sam ja, brate, na Dorčevu da osporevam, razumeš? Drake, ozbiljan gangster, da mu je neki kao vođa bande, kao neki hitman. Ono iz Toronta, neki njegova tu desna ruka. Ovo je bilo, moraš kao da imaš seks sa osnivačem sektima, da kao, takve sekte ne postoje. Mi smo srpski Beogradski sindikat. Ajmo ovako se,